Muškarac i žena, starosti oko 40 godina, upali su nešto posle 13 časova u Nišavu, nedaleko od roda centra. Niška policija uspela je da spasi muškarca koji je skočio u reku kako bi izvukao žensku osobu i koje je nakon intervencije primljen na odeljenje urgentne hirurgije. Vatrogasno spasilačke ekipe tragaju za telom žene. Prema rečima očevidaca, par je šetao desnom obalom reke koja nije uređena najprije su čuli da je nešto upalo u vodu, a kada su se okrenuli, videli su muškarca koji skače u vodu, pliva i viče. Još uvek nije jasno koje okolnosti su prethodile ovoj nesreći u Nišu. Policija i spasioci su na terenu, a više detalja o nesreći biće poznato nakon istrage.